Poštovani gledalci, dobrodošli u ovo nedeljno izdanje emisije Lenija, aktuelni razgovor iz oblasti poljoprivredne proizvodnje. Tema sa kojom danas počinjemo jeste tema naših ruralnih sredina u Srbiji, jeste jedna knjiga koja je izašla, knjigu koju je napisao gospodin Branislav Gual. Branislave, dobroveče, dobrodošli u ovo nedeljno izdanje emisije Lenija. Dobroveče i hvala na poziv. Branislave, godinama unazad pričamo o poljoprivredi, pričamo o zadrugarstvu, pričamo o svemu onome što se dešava u našoj poljoprivredi. Isto tako iznosimo i, ajde kažemo, određene ideje kako bi unapredili, jel tako, poljoprivredu i poljoprivrednu proizvodnju. Danas posebno želim da govorimo o vašoj knjizi Ruralne sredine u Srbiji, spasavanje sela, ujedno i spasavanje države, sve u iščekivanju i čekanju, jel tako, boljeg seoskog života. Knjiga o kojoj ćemo govoriti je nešto što je proizvod vašeg rada, jel tako, pet decenija stoji iza vas, jel tako, knjiga je ugledala svetlost, jel tako, pa ajte da kažemo našim gledaocima zašto je zapravo došlo do pisanja ove knjige, šta je to što mogu vidjeti, koje su to teme koje su u njoj obrađene i što na kraju kraja mislite da ćete postići ovom knjigom? Pa ja sam sa knjigom već postigao cilj da funkcioneri raspravljaju i o knjizi i o tome što piše u knjizi i o tome što protekli funkcioneri za 7 decenija u Srbiji nisu uradili. A to je spasavanje, sela je spasavanje prvo, pre svega kroz spasavanje zadrugarstva. 7 decenija smo uništavali zadrugarstvo u Srbiji i ga svake godine gasili po 100 zadruga. E, došlo je vreme posle 7 decenija i 5 decenija mog rada u toj oblasti angažovanja i zalaganja da bi se vratilo zadrugarstvo u Srbiji, jer samo kroz zadrugarstvo može da opstane i da ostane selo u Srbiji. A opstanak sela i opstanak i njegov ostanak znači i opstanak Srbije. Jer u Srbiji imamo 4700 sela, od toga 1200 je u fazi nestajanja. Za deceniju do i po, do dve, bit će tih 1200 sela u Srbiji neće postojati. A to znači da onda neće biti ni naroda. Šta će nam i država ako u njoj nema svet? A to je najveći gubitak za vlast koja danas postoji u Srbiji, jer neće imati svog glasačkog tela. I ja sam se sa tim temama počeo da se bavim još kao srednjoškolac, pre tačno 5 decenija, a nagovorio me na to da radim blizak rođak, nerođeni ujak, Branko Ćopić, kod koga sam odlazio u selo, i onda je on meni dao nekakvu zadatak, vodio me po novinama pa u Beogradu gde je stanovao po redakcijama i kaže, a kad ovo bude, nestajaće Srbija, nestaja, bit će problemi sa selom, odlazit će narod u inostranstvo da radi, a to ćeš ti pisati, a to i o selima. Tako da sam ja prvi neki tekst o zadružnim problemima objavio pre pola veka u Večernjim novostima o zadruzi u Futogu gde sam se rodio. I posle toga sam počeo da pišem stalno u novinama, kad je došlo vreme da se zaposlim, 1977. godine, sam zaposlio se u Borbi u Beogradu, odnosno i pisao za sve listove tamo, ponajviše u Večernjim novostima, i onda su svi hteli da pišu velike teme. A to znači da prate CK Jugoslavije, CK Srbije, Republika i Pokrajina. Poljoprivreda ništa, je li tako? Niko nije hteo da se bavi selima, poljoprivredom, paorima, ratarima, proizvodnjom hrane. To je bilo sramno onda jer kažu ti si seljački novinar da budeš. Ja sam kao ekonomista u to vreme kad sam se zaposlio video svoju šancu, tu neki prolaz sam video da može i to da se objavljuje u novinama i malo odveli su me prvo da pratim savjetovanja ekonomista, pa sam ja tamo progurao teme o poljoprivredi i o zadrugama.
ali zadruge su uništavane tad. Kako one nestaju, šta se dešavalo kad je oduzeta zadružna zemlja oko više stotina hiljada hektara, pa od 1960. do 2012. je oduzeto 400.000 hektara zadružne zemlje, koje zadruge su utopljene u kombinate, kombinati su preprodati, tako da je preprodata i zadružna zemlja i uništeno je 400.000 porodica prema tome koji su izgubili, od čega će da žive. Znači, 400.000 hektara, to država ne može da vrati ni danas, neće nikad ni vratiti. Teško je to, jer zadruge su utopljene u kombinate, kombinati su preprodati i onda je to razno preknjižavanje, izgubljen je trag toj zemlji. A država, ova danas, koja se trudi nešto da uradi, ali je nemoguće ona da vrati tu zadružnu zemlju, kako da dođe? Prvo para, 400.000 hektara, ako je samo po 5.000 evra hektar zemlje, to je 2 milijarde. Ako je po 10.000 evra, kao što je u Kaću ili ovde, kod nas u okolini Novog Sada, to je 4 milijarde evra, to država nema te pare i sad i o tome se malo i priča i razgovara. Ja sam, baveći se s tom temom, počeo prvo, kažem vam, kao student, kasnije kad sam se zaposlio i to je sve tema, je poprimala sve više. Ja sam se borio da bi tekstovi ušli i borio sam se, 5 decenija sam ja se borio da se ti tekstovi objave u novinama, a to znači i konačno ova vlast današnja je shvatila da ako ne pomogne zadrugarstvu, ne može pomoći. To je, pomaže prvo sebi, da bi vraćanjem zadruga je vraćen zadružni duh u Srbiji, a to znači da bi, to je prvi korak ka tome da bi opstala i ostala sela. I 2017. godine me pozvao sadašnji ministar za regionalni razvoj, Milan Krkobabić, i kaže, ne znamo se mi, ali kaže, ja sam čitao tvoje tekstove u novinama, čitao naučne radove, čitao knjige. Ajde ti da mi radimo oko regionalnog razvoja, odnosno oko zadrugarstva. I onda i dogovorili smo se da radimo. Ja prvi, kad sam mu rekao da mi nemamo, on kaže, oko opstanka sela. Gledam, rekao, ministre, mi nemamo ni jedno selo u Srbiji. Ono gleda, kaže, kako? Pa rekao, u Ustavu ne postoji kategorija sela. I mi piše naseljeno mesto. I on je posle to na nekim skupovima i sednici vlade rekao kako mi nije verovao, pa je 3 puta čitao Ustav i kad se uverio da zaista nema u Ustavu da postoji selo, on je mene pozvao za saradnju i krenuli smo 2017. 11. aprila je održan prvi skup zadrugarstva i ja mislim do sad je vraćen duh zadrugarstva u Srbiji, jer je do današnjeg dana osnovano bio oko 570-580 zadruga. Do tada je Srbija bila država u kojoj se godišnje gasilo 100 zadruga. Od kad je on preuzeo to da vodi, to je znači vraćanje dug zadruga, što nije vraćana imovina. Počekat će se, kaže vam, da to i sve, ali je se vraćan život u neka sela. Krenulo se od... Znači zadrugarstvo u celoj toj priči, dakle povratak zadruga ponovo u selo. Vraćeno, krenulo se od akcije ravnomernog regionalnog razvoja. To je podstaklo to da se radi. A on je ministar za to. A na jugu Srbije 5 okruga, Niški, Pčinjski, Jablanički, Pirotski, to je tamo prazna teritorija. Po 30 km ima, nema ni jedne kuće, nema ni jednog stanovnika. Ako to bude tako uskoro, ako se desi, pa i ovde u Vojvodini imamo pogranična područja potpuno prazna. Za 50 godina Hrvati su kupili neki 2000 hektara tu u blizini Odžaka, Ratkova i to. Za 50 godina oni drže, imaju tu zemlju. Ako tu ne bude naroda i stanovništva, oni će za 50 godina reći iz Osijeka, oni kažu naša zemlja ovamo, pa u drugu državu moraju da obrađuju istu zemlju. Kako sa to? Zemlja će biti onoga, zemlja je onoga koji obrađuje. Prema tome prazni nam se država, prazni nam se Srbija. Najbolji podatak tome je da će Srbija, recimo, pa već danas ima ispod 500.000, ispod 7 miliona stanovnika. Znači imaćemo 6 miliona i 300.000 stanovnika uskoro, već za koju deceniju. Prema tome sa nestankom naroda nestaje to. A najbolji dokaz toga je, jer rekao sam već, 4700 sela, 1200 nestaje. Imamo u selima, danas imamo... Za deceniju i pol, tako? Za deceniju i pol. Imamo 50.000 kuća na kojima piše da u njima nema vlasnika, uopšte ništa ne piše, ne zna se, nema vlasnika. Da 150.000 kuća piše da niko trenutno u njima niko ne živi. Tih
tih 200 hiljada kuća je pravo bogatstvo da se vrati život u Srbiju. Ako bi, recimo, samo u Vojvodini je hitno potrebno 100 hiljada junadi, 100 hiljada tih praznih kuća, staja, da dođe po neko da živi po jedno june i 100 hiljada junadi, južno od Beograda i dole u Srbiji, isto u takvih 100 hiljada kuća, to je znači 200 hiljada stanovnika više, a plus ta junad značila bi 8875 tona baby bifa, imamo dozvolu od 1996. za izvoz. Vi znate koliko izvozimo? Između 300 i 400 tona godišnje. Nemamo. Imalo, dobro, znači, to je imalo problem sa kojim se borimo već deceniju unazad. 20 godina, ali nema ništa. To bi, kad bi imali po jedno june, tih 200.000 juna bi spasilo Srbiju. Vratilo život u Srbiju. Vratilo bogatstvo u Srbiju. Srbiju iz ekonomske krize izbavilo danas. Tih 200 imali bi dovoljno junećeg mesa za svoje znači, potrebe. Znači, predlog za poljoprivrednike tov junadi, je li tako? Tov junadi, povrata. Znači, stvoriti iste uslove u selu za života, kao u gradu, a to znači povratak mladih dama između 30 i 40 godina u životnom dobu. Da one odluče da li će da žive, ako ih stvoriš dobre uslove, i bogatstvo na selu, pa da biraju, da se udaju na selu, da u tom selu da rađaju decu, da ostaju, da žive tu i da rade. To su dva glavna podstreka da vlada treba sad da uradi. I plus da to se predlaže da se 200.000 državne zemlje, imamo je ukupno 600.000 hektara koja nije raspoređena, podeli mladim poljoprivrednicima do 40 godina starosti, to znači da dobiju po 50 hektara, ne u vlasništvu, i da ne mogu je preprodati. Biće njihova i njihove dece dok je obrađuju. Kad prestaju da je obrađuju, onda će im se oduzeti. To su ta tri uslova za povratak života u Srbiju, povratak života za opstanak sela. Jer imamo u 1000 sela nema prodavnica, 500 nema put, 200 sela nema mlađeg od 20 godina da živi. Prema tome, a plus sve ostalo, 11.000 je penzija paorska. Prema tome, od toga neće niko... Šta danas možemo 17.000? Šta može da se uradi da se živi? Prema tome, a imamo 3.400.000 hektara njiva u zemlji. U Vojvodini je prosek, je najnoviji podaci od pre dva dana. Prosečna njiva u Vojvodini je 12,7 hektara, prosečna njiva u Srbiji je 6,1 hektara. Imamo znakove nekog blagog kretanja napred, jer je dosad prosječna njiva u Srbiji bila 4,5 hektara, u Vojvodini je bila oko 10 hektara. Prema tome, da se počinje ukrupnjavanje i to. A kada kaže da oko osnivanja zadruga... Dakle, uloga zadruge konkretno u jednom selu koje ste malo čas opisali i povratak mladih na selu. Šta da li ima? Kakvu ulogu ima zadruga? Kakvu ulogu ima zadruga? Zadruga ima da udruži male proizvođače. One koje imaju 2,5 hektara njiva, da se udruže po sadašnjem zakonu, to je njih 5 može da osnuje zadrugu, minimalan je. Međutim, udruživanje u zadruge to nije kao posle Drugog svjetskog rata. To je danas da se udruže da imaju zajednički proizvod. A zadruga da im pomogne u proizvodnji, to znači da dobijaju sve jeftinije što može da se dobije, da se smanji PDV, da se u selu čak i da se ukine, i da imaju zajednički proizvod i taj zajednički proizvod zadruga da im proda i da im isplati, jer džaba rade ako nisu prodali, nisu prodali. Ali razlika od onih zadruga posle Drugog svjetskog rata i ovih danas, onda su unosili, u zadrugu su unosili zgrade, kuće, traktore, njive, sve i sve im je onda propadalo i zato još nije vraćeno poverenje u zadrugu. Danas unose samo taj svoj zajednički proizvod. Ako ga imaju, znači da se udruže, znači da pokrenu prerađivačku industriju i zajednički proizvod, da zadruga im to proda i da dobiju pare. I eto, to je već prvi korak da ostaju na selu. Ciljna grupa koju moramo sad da se okrene su srednje poljoprivredne škole. Ima ih, ja mislim, oko 2700 u Srbiji. Dobro, počelo se više i više obraćati pažnje na srednju školu. Tamo su deca sa sela, uglavnom. Njihovi roditelji imaju imanja, znači da se njima okrenu, da njim oni ovo shvate i da veruju. Ako počnu da veruju u to i da oni ostaju na njivama i da obrađuju njivama. Dobro, to nam trebaju primjeri iz prakse ako ćemo u tom delu.
Pa imamo primjera iz prakse, recimo Vojvodina je prva, zahvaljujući sadašnjem sekretaru za poljoprivredu, koji je to shvatio, uveli su obrazovanje, zadružno obrazovanje u srednji poljoprivredni škola. Ja mislim da će to krenuti i dalje. Međutim, ima drugo nešto, nisu još shvatili da treba da imaju 100.000 junadi, ako ne budu imali zemlja u Vojvodini, uz izgradnju sistema za navodnjavanje, će biti ispošćena i ima manje od 3% humusa u njoj i za 30 godina, već postoje, imamo analize, već za 30 do 50 godina to će biti pustinja, ne kao peščana, kao Afrika, ali će biti pustinja po prinosima. Prema tome, inače, najnoviji podatak, ja sam obmanjivao javnost 4 decenije da mi navodnjavamo pre 3% obradivih površina ili 100.000 hektara. Iako sam objavio, ponekad mi se ukazao podatak da navodnjavamo samo 1,5%. I 9. januara ove godine Republički zavod za statistiku je objavio podatak da Srbija navodnjava ukupno 46.823 hektara. Sve sam ja to u toj knjizi obradio. A kada smo gradili Dunav Tisu, puštena je brana kod Novog Bečeja 1977. godine. I plan je bio da će Dunav Tisa izgradnjom sistema da se navodnjava 500.000 hektara i da se odvodnjava 1.000.000 hektara. Odvodnjavanje je funkcionisalo sve do 2005. godine, dok se nisu pojavile ove velike poplave što su bile, a poplave su se pojavile zbog toga što imamo 15 miliona kubika mulja, kad je građen hidrosistem iskopano je 134 miliona kubika mulja i to nije očišćeno i zato sad odvodnjavanje ne funkcionisalo. Navodnjavanje nije nikad funkcionisalo na 500.000 hektara. Najviše što smo postizali, to je negde do 50.000 hektara, ali možete misliti koliko je to kad sad se navodnjava u celoj Srbiji 46.823 hektara. Dobro je što se grade novi sistemi za navodnjavanje. Pričamo o tome kako zadržati mlade na selo, kako ih vratiti na selo, kako vratiti u život, je li tako? Pa, evo da kažem, cilj treba da bude da zadržimo ove koji su danas na selu, jer teško je oni koji su otišli da će se vratiti. Rekao sam, život na selu zavisi od dama, da li hoće da žive na selu, da se udaju, da rađaju, da stvaraju porodice, rađaju decu, da ostaju tamo. Većina neće. Uvek je bilo bolje udati se za portira u gradu, nego ostati na selu. Najbolji dokaz takvog stanja gde se mi danas nalazimo je činjenica da mi imamo oko 260.000... To su nam rezultati popisa, ali tako? Da, 260.000 momaka u starosti između 40 i 50 godina i 100.000 devojaka. Isto to je. Znači, da su oni stvarali porodice, Srbija bi danas imala 500.000 stanovnika više. Oni su i danas u selima, nema reproduktivna moć, neće više, oni ne mogu ni da, mogu oni da se udaju i oženi da žive, ali neće da imaju potomstva. Prema tome, to je 500.000 stanovnika samo na osnovu toga manje. Zatim, u Srbiji svake godine umre 102.000 stanovnika, a rodi se 65. Rađanje je na nivou Prvog svjetskog rata. Prema tome, nestade nam jedna varoš kao Bačka Palanka, predsjednik države je skoro rekao kao Bečej, 37 do 40 hiljada. Pa ja sam već izračunao, recimo, ako toliko, već za 225 godina, samo na osnovu toga što više umre nego što se rodi, neće više živjeti ovi ljudi ovde koji stoje za nas dugačko, ali za istoriju dva veka nije. Živeće neki drugi ljudi i tu će prema tome. Znači, opstanak i ostanak sela zavisi pre svega, a državna politika mora da se usmeri ka tome. A državna politika je tek sad shvatila, jer gubi broj glasova, gubi glasače i prazne su nam teritorije. Da ne treba nikoma, da ni ta država, ako su prazne teritorije. U prilog tome govori činjenica da je 2012. ili tako bilo 630.000 gazdinstava, ove 566.000. Znači, samo za 8 godina je nama nestalo 66.000 gazdinstava je manje. To je najveći genocid nad seljakom. U ovoj zemlji, evo, sad u novije vreme, toga se sećamo i vi i ja, to je skoro bio. A ako uzmemo još onaj podatak da je od 1960. do 2012. ugašeno 400.000 gazdinstava u Srbiji,
I ovo sve uzemo, šta, onda vidimo kud da ide i selo, i Srbi, i sve. Inače, nije to samo da se u Srbi dešavaju se slične pojave i u drugim zemljama, okolim, ali svi drugi kao da izgleda prodalaze neka rešenja, a kod nas to ide sporo. Sporo zbog toga što ja kažem da se čekalo 70 godina u ovoj zemlji da se počne pomagati zadrugarstvo. U svetu ima 750.000 zadruga i milijarda zadrugara. Ima oko 3 milijarde ljudi, znači polovina stanovništva na svetu se na neki način bavi zadrugom i od toga živi. Mi nismo to hteli i nismo se obazirali, nije da se interesovalo ni selo, ni zadruge, ni ništa. I sad ovo kad je krenulo, evo samo da završim sa zadrugama, da je da 2,5 godine osnovano je oko 583-580 zadruga, da je u prvoj godini kad se krenulo, 2017. 23 zadruge, od toga su bile 4 iz Vojvodine, dobile su bespovratno sredstvo je nešto što motika je sredstvo. Ovo dobile su 200 miliona dinara bespovratnog novca. U 2018. godini je konkurisalo sa validnim molbama, zahtevima, 200 zadruga iz cele Srbije, 73 su dobile 800 miliona dinara bespovratnog novca i zatim od toga je bilo 19 iz Vojvodine, sad je u toku konkurs pri kraju, ja mislim da će biti završen do kraja meseca, da će biti isto tako, očekuje se oko 200 validnih molbi, da će biti za 60 zadruga, će biti 667 miliona bespovratnog novca. To je bespovratni novac, jer i drugi se bave s tim problemom. Evo, rešavanje tih problema, vi čitate u javnosti da to radi Delta nešto, ali Delta ne daje bespovratni novac, Delta pozajmljuje. Delta je, ja sam sad bio prošli petak, u utorak smo bili, Jasika kod Zaječara, Delta daje 40.000 evra novca kredita, a ne uzima kamatu od tih ljudi tamo. Pa i to je nešto dobro. Neka ima i takvi puno firmi, pa i to je pomoć neka se... Ali to nije bespovratni novac. Ovo je prvi put, posle 7 decenija, a ja ne znam, možda je bilo i pre rata, pre drugog svetskog rata, ne znam, da država daje bespovratni novac zadrugu. Da li će biti nešto od toga? Uništavano je zadrugarstvo 7 decenija, ne možemo odmah da očekujemo i to. A to je cilj toga, jer dva mali proizvođači da se udruže i... To je, oni sa 2,5 hektara, oni nemaju od čega da žive, da se oni udruže i da oni proizvode i da imaju zajednički proizvod, da ga iznose na tržište, da ga prodaju i da dobiju novac. Ako to ne bude, onda nema svrhe, onda je taj novac bačen. A ja mislim da trenutno je, sve je strogo i nismo imali ni jedan slučaj da su zadruge, da je novac zloupotrebljen i da je nenamenski potrošen. A sad koliko je povećana proizvodnja u poljoprivredi, još ne možemo da pričamo. Dobro, to sve da se vidi, to je rano. To je rano, a inače, bitno je da se zna, u strategiji poljoprivrede, koja je valita i danas piše da će rast poljoprivredne proizvodnje u Srbiji od 2014. do 2024. godine biti 9,1% ili druga blaža varijanta 6,1%. Radili smo analize profesor Koviljko Lovre i moja malenkost i za 30 godina, znate koliki je rast poljoprivrede u poljoprivredi u Srbiji, zadaće 0,45% za posljednjih 30 godina. Od 2000. godine do danas 0,6%. Branislave, jedno pitanje da kažemo za sam kraj ovog našeg današnjeg razgovora. Naš sledeći sagovornik je jedan poljoprivrednik sa kojim duži niz godina sarađuje, bavi se voćarstvom, bavi se ratarstvom, a da to povežemo sa ovom pričom o proizvodnji baby bifa. Evo, odmah da povežem. Da li ćete da mu preporučite da počne da se bavi ovom proizvodnjom? Ja preporučujem, ali ne bi mu još uvek garantovao, jer još uvek država nije uradila sve što treba. Ono što nije ništa uradila. Na voćarstvu se nešto radi, imamo rezultata. Mada i tu čujem da će da se smanjuju se površine. Jugoslavija je imala oko 180.000 hektara vinograda, sad u Srbiji najnoviji podaci, Darko Jakšić je tvorac ovog novog vinogradarstva u Srbiji, 26.000 hektara, ali se te površine smanjuju. Prema tome, znači, seljaci nisu zadovoljni, seljaci, oni koji proizvode vino, jer jedan je skoro smo bili, gospodin, pa neko pitao koliko napravite vina, seljak taj se uvredio, kad ja ne pravim, ja proizvodim vino. I taj gost mu više nikad ne treba to. Ako kažemo za baby beef, pa Srbije, evo samo podaci, 1990. godine u Jugoslaviji se proizvodilo 54.450 tona baby. Od toga je 30.000 tona bilo u Srbiji. Sabirno mesto za
transport baby bifa u svet je bilo Kušiljevo kod Svilajnca, Biđa sve organizovao, poznato ime u to vreme, i to, i išli smo u svet, imali smo pude staje goveda i junadi i svega. Danas Srbija, 2015. je izvezla 315 tona baby bifa, to je 100 puta manje. 2016. 420, 2018. između 300 i 400 tona, nemamo, prazne su staje, rekao sam, ove prazne kuće i prazne staje napuniti sa ljudima i sa goveda, imamo goveda i onda možemo. Nemamo baby bifa. Mi smo prošle godine, mi se hvalimo sa izvozom kukuruza, 3 miliona tona. To normalan čovek i normalan političar, ne može da se hvala, izvozimo, jer pa izvozimo kukuruz, uvozimo svinje. 600.000 svinja smo prošle godine. Izvozimo sirovinu. Izvozimo sirovinu. Za baby beef, Turska je prošle godine uvezla 54.400 tona baby beefa. To je najkvalitetnije crveno meso. Od toga je iz Srbije kupila oko 3.600 tona. I zamislite, nama su platili 34% više nego drugima. 5.340 evra su nama platili više. Oni su stekli da je naš baby beef kvalitetan, da je ta stoka jela zdravu hranu, nije GMO, i to. I međutim, i ministar je sad išao i tamo dogovarao dalju prodaju, a on je dogovarao dalju prodaju, a mi nemamo. Imamo prazne staje, znači, prazne planice. Znači, ja preporuka za naše kreće treba, da poče da se vlada, baviti. Ne, vlada Srbije treba prvo da se, daš vaš sekretar Savu da se uveri da veruje vladi Srbije. Ono što vlada kaže da će da napuni, prazne su staje, nemamo baby bifa u Srbiji. Više za izvoz. Tovarimo ovo što ide, skoro je, imali ste vest u novinama, da smo Kinezima prodali, oni tražili junetinu, mi isporučili govedinu. Sad su nam vratili to meso. Prema tome, kad bude on verovao vlastima i što bude i uveri se u to, a da ne bude kao sa vinogradima što se dešava, onda da to ovi junate. U suprotnom neka još ne kreće, ali ako ima još ponegde se kreće i to, i da se da to, i da budemo kao nekad 100 puta više, 30.000 tona smo iz ovih krajeva Srbije, pa valjda ćemo biti emisija i takvi da razgovaramo o tome da smo krenuli tim putem. Branislav, meni je osjetno da se zahvalim što ste odvojili vreme, što ste bili gost Novosadske televizije, emisije Lenija. Dakle, da kažemo, gde može da se nabavi knjiga Ruralne sredine u Srbiji, Spasavanje sela i države, za sve one koje žele da čuju kako je bilo i šta je to što nas očekuje u nekom narednom periodu. Izdavač je Prometej, da se obrate Prometeju, a mogu i meni lično. Mail je gulan@sbb.rs ili telefon je 063 866 6527. Još jednom hvala. Ispuni svoj dečiji san kreditom za stan. Sada sa učešćem od 10% za kupce prvog stana. Stambeni krediti Banke Poštanska štedionica. Još bliže vama. Prelazimo polako u praksu. Naš sledeći zagovornik, gospodin Ilija Grujić, poljoprivrednik iz Neštine. Ilija, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našao. Kao što sam najavila, dakle, družimo se unazad godinama, pričamo o poljoprivredi, pričali smo o voćarstvu, pričali smo o ratarstvu, bili smo kod vas u Neštinu, videli kako sve to izgleda, čuli kakve planove imate za ovu i za sve one godine koje dolaze. Od našeg prethodnog sagovornika, gospodina Branislava Gulana, čuli smo šta je to što nas očekuje u narednom periodu kada govorimo o zadrugarstvu, kada govorimo o poljoprivredi uopšte. Pa da čujem danas, dakle, septembar na kraju, konkretno kada govorimo o voćarstvu, kakav nam je presek. A da ponovimo, dakle, što se tiče voćarstva, šta je to što se konkretno nalazi na vašem porodičnom gazdinstvu? Pa, jednom reču bih mogao da deklarišem sadašnju situaciju, a to je katastrofa. Znači, smeškam se, ali nije mi smešno. Verujte mi, katastrofa u pravom smislu reči. Kao prirodna nepogoda, kao tsunami, kao nešto. Eto je ono što mi imamo sad danas. Zašto smo došli do toga? Ja ne znam zašto smo došli, ali ne znam ni kako ćemo izaći iz ovoga. Znači, može da se svi mozgovi ove Srbije koji se bave poljoprivredom, koji imaju dobre ideje, koji će da prekopiraju to iz sveta, da sedno da se dogovore, ali mislim da ne može. Zato što je tačka bez povratka pređena. Znači,
iz ove situacije da bi zakočili. To je kao teretni voz ili avion, ne možete ga ukočiti u mesto. Znači, situacija koliko je loša, vi imate po inerciji kretanje koje u ovom trenutku ne može da bude ispod 10 do 15 godina. Kao i demografiji, što je prethodni vaš gost, gospodin Gulan, rekao, znači, nije stvar u tome da će nas biti manje. Mi sada bi zaustavili, znači, da bi bili na nuli. Treba nam 17 do 18 godina. To ne kažem ja, to kažu naši naučnici koji se bave demografijom, šta bi trebali da uradimo. To je jedno Rusiji, evo imamo pod Putinom, trebalo je 18 godina da bi zaustavili, da bi stali. Znači, negativan trend da bi zaustavili. Tako da o nekom razgovoru šta će biti 2030. 40. 50. Pa mi dotle ne možemo da zaustavimo situaciju. Pogotovo znajući poslovično kako mi funkcionišemo, što smo čuli isto, da 70 godina imamo zadruge, gde smo, šta smo, to i sami vidite. Elem, situacija sa voćem u ovom trenutku je katastrofalna. Znači, u ovom trenutku imate jabuke koje su došle na rod, koje stoje u voćnjacima, koje otpadaju. Ljudi mole Boga da industrija, to je znači ona potkupljanica, ona što otpadne jabuka, da dođe do nekih 15 dinara, a ne gledaju prema Beogradu i prema Novom Sadu, nego gledaju prema Budimpešti. Što Budimpešta? Budimpešta zato što Mađari su izašli, imaju izmrzavanje, Poljska ima izmrzavanje od neke 40-50%, a neki naši ljudi koji ovde predstavljaju kako imamo i žitarica i svega za izobilje, da ne bi seljaci trebali da očekuju neku veću cenu, ti se isto javljaju kad su jabuke u pitanju. Pošto je sever Evrope i srednja Evropa izmrzla, njima treba taj jabuka da bi pravili kaše za sokovi. Pa eto, oni se pojavljuju i kaže 14 euro centi na Budimpešteskoj berzi. To sad svi naši odmah preračunaju 15 dinara. Međutim, dok kroz jednog posrednika, drugog, trećeg, to je znači neki 9-9,5 dinara koji staje, što je katastrofa. Znači, vi ne možete da ukalkulište vaše troškove. Tu ste u minusu, samo ajde da ne bude veliki minus, nego da bude mali. A voćarstvo vam je, možda se podvede pod onu srpsku, svinjski se dobija, svinjski se gubi. Svinjski se dobija, to znate u Milošovoj Srbiji, kada su preterali u Austro-Ugarsku svinje, ako preplivaju Savu i Dunav, one tri puta više zarade u Austro-Ugarsku, ako se podave na sred Dunava ili Save, ne dobiju ništa. E, mi smo sada u toj situaciji gde smo mi praktično svinjski gubimo drugu ili treću godinu za redom. Ja sam u voćarstvu već 8-9 godina, znači imam moderne voćnjake, zahvaljujući i pokrajinskoj, znači ja ne pričam ni protiv koga, ali mislim da sve što se radi i sve dobre ideje ili se ne realizuju, ili ne mogu biti realizovane, ili mora da bude skupi paket mera. Poljoprivreda kao poljoprivreda nigde u svetu nije nešto što vuče napred bilo koju državu, to je svugde donirano. Znači, morate stalno da dotirate stvari, stalno da bi imali svoju prehrambenu sigurnost. Tu bi sad otvorili gomilu tema, znači možemo pričamo, ali da se vratim na voće i na trenutnu situaciju koja praktično dovodi do toga da mnogo sveta koji je puno para uložilo, jer vi ne možete to nije da posijete kukuruz ili pšenicu, nego da morate podići, tako je, čekate, to sadni materijal, protivgradne mreže, sistem organizacija, sad su u situaciji da će da vade. Ja nisam u toj situaciji, čvrsto verujem da bi nešto moglo, ja sam napravio sopstvenih sredstava i hladnjaču, ali poučen iskustvom od prošle prepošle godine da vi sa hladnjačom u martu ili aprilu mesecu nemate. Znači, to je greška naših ljudi. Možemo da otvaramo ovde šta god hoćemo, ali ako nemamo viziju šta bi trebalo da radimo, to je onda. Znači, ne mogu ja da imam tu viziju, ili možda mogu, ali nisam plaćen za to, otvaranje novih tržišta. Znači, mi gledamo u naše braću Ruse. Ja sam pravoslavac, oni su sve super, simpatije postoje, ali definitivno taj biznis kod njih vode Azerbejdžanci, vode Moldavci, vode bilo ko. Znači, nema organizovog nastupa države prema Rusima. Kako je naša država svela ukupan broj izvoznika sa 150, 60, 70, nekvalitetnih, definitivno, to priznajemo, na 40 ili na 50, tu je katastrofa još veća, za nas sve. Znači, i ti mali su negde pronalazili neke rupe, tako da kažem, da mogu da izvezu. Ovo sad nema. Evo imate situaciju da je kompletno zlatni delišac, čuli ste za njega, vrlo sočna i lepa jabuka. Italijani kažu da smo mi Srbi jako glupav narod, jer mi možemo da preplavimo Evropu i da mi budemo ekskluziva za zlatni delišac. Imamo najbolje uslove, znači to kažu ljudi iz Bolcana,
To je praktično regija gdje da se nadovežemo na zadrugarstvo koje funkcioniše. Oni imaju svoj brend, svoju valutu, oni sve. To su praktično Nemci koji su u Italiji. Italijani ali nemačkog porekla. Što donekle i objašnjava zbog čega zašto mogu tako da funkcionišu. A u našim zadrugama, iskreno da budem, ja sam skeptik, mislim da to ne može. Ne može dva Srbina ili dva stanovnika Srbije ne mogu da se slože čija će 2,5 hektara, 3 ili pre biti obrađena i šta će da bude. Čija će jabuka pre biti prodata ili šljiva osušena. Tako da tu uopšte nisam optimista. Po pravilu ja sam optimista, ali kad su te stvari u pitanju, ne, kod nas jedino se trpi nekim dekretom ili da se nešto naredi, da se kaže ovako, pa sad, i da budu drastične ili drakonske kazne, ili da neko drugi, znači od ovih ljudi koji su izmislili apartheid kao Holanđani, pa da oni dođu i sa bičom u ruci, pa vala ćemo se onda uterati u red. Elem, u ovom slučaju, znači imamo troškove proizvodnje za jabuku od nekih 15 eurocenti, a mi molimo Boga da bude 15 dinara jabuka koja će da padne. Pa ja sad vi meni izračunajte puta 20 hektara puta ne znam koliko, koji je to koliko minus. I to možete da trpite jednu godinu, to možete da trpite drugu, ko može. Treću godinu vas nema. Džabe da vam država da kakve god hoćete subvencije i da vas zlatom kiti, vas nema više. Znači, vi ste ispod, svi traže svoje. Hemija, znači, hemijske kuće traže da im platite. Ljudi s kojima radimo, znači, ja nemam ništa protiv nacija koje su vam, ali mi nemamo. Pre neku godinu su romske ekipe bile te koje su bile rezervne ekipe. To su sada vodeće ekipe u radijusu od 100 km. Sad se pojavljaju ekipe sa Kosova. Pojavljaju se Albanci koji dolaze ovom organizovano i rade, imaju svoje predradnike. Korektan rad. A znači, ako Srbija ne može da organizuje to, po čemu mi pričamo, o kakvom rastu pričamo i o čemu šta će da bude? Pri tome, nenormalna cena rada za ove uslove koji su ovamo, kvalitet rada, katastrofičan. Znači, ja se izbora sećam... Nema. Kako? Reko, izbora nema, je li tako? Pa izbora nema, znači imate ovo da radite s njima ili sutra ako oni neće doći kod vas, vi ne možete da pronaćete drugu ekipu. Znači, molite Boga, kuvate im kafe, šnen okle im pravite, nosite na ovom. Pa ja bih volio da i meni to radi, iskreno da budem. Pri tome, ja sam doktor nauka, znači 8. stepen stručne spreme. Mene i moje kolege u bolnici imaju mnogo manju platu nego, znači, za taj trivialan rad. I pri tome, znači, još ono, ako nećeš da radiš, dobit ćeš otkaz. Pa ja mislim da tu leži praktično uzrok zbog čega nam ne ide i kako nam ne ide. Znači, ne treba mi da izmišljamo toplu vodu, nego samo da posložimo nešto kako u organizovanim sistemima. Ne kažem da je to ova vlast ili prethodna ili bilo koja, ali znači, dogod tako ne budemo radili, propadanje će biti evidentno. A mi možemo da pričamo na kraju, kad svi stanemo po jednu šljivu, to će biti nekako okej. Svima. Napravit ćemo kratku pauzu da pogledamo kada pričamo o voćarstvu, kakva je trenutna situacija u Subotici. Pri kraju. Većina je već obrana, ostale su još jabuke i kruške. Ovogodišnji rod je bio dobar. Kajsije, breskve i nektarine dale su oko 30 tona po hektaru. Očekivani prosečni prinos jabuka je 50, a krušaka 25 do 30 tona. Tavankutske jabuke Janoša Etveša ove godine dobro su urodile. Među 720 stabala najviše je ajdareda, a uzgaja i sorte Jona, Gold Gloster, Jonatan i Zlatni Delišes. Dosta je dobar rod i uglavnom sam zadovoljan. Ma vagon i po jabuka, prvoklasne jabuka mislim. I nešto, bit će nešto industrijske jabuke. Izvoza bit će izvoza za Rusiju i tamo ću progurati koliko god mogu što više, jer ipak je tu najsigurnije, znate. Voće u Subotičkom ataru ove godine dobro je prošlo. Biljke su u trenutku kada ih je mraz zahvatio bile u fazi u kojoj nije mogao mnogo da našteti. Ali je ona bila najvidljivija kod breskvi i nektarina. U tom datom periodu mi smo izlazili na teren, gledali smo procenat štete i mogli smo da ustanovimo da breskva je baš imala i oko 80%, ali nisu sve sorte bile zahvaćene. Kajsije su stradale od mraza, ali taman toliko koliko je to trebalo za proređivanje, jer inače bi došlo do preteranog natrpavanja tih grana. Svakako se to proređuje, jer te grane posle pucaju ako ih rod optereti.
Jabuka je na nekoliko lokacije bila zahvaćena gradom. I tamo je bilo roda, ali lošijeg kvaliteta, pa će ti plodovi biti za industrijsku preradu. U ekstenzivnim zasadima jabuka može da donese oko 30 tona, dok u onim intenzivnim ide i do 80 tona po hektaru. U poslednje vreme primećeno je i njihovo proređivanje, jer na tržište uglavnom ide prva klasa, za koju su kriterijumi visoki. Bukvalno jabuka treba da je određena veličina, treba da je bez ikakvih oštećenja, jednake veličine i tako to, jednake boje ako je obojena sorta u pitanju. Tako da tu se kvalitet jako gleda i mora se proređivati u izvesnom periodu u vegetaciji i jedino tako može da se dobije neki kvalitetan rod, a to se odrazi posle i na prinos, ali manji prinos je od tog prvoklasnog ploda. Pad roda primećen je kod kruške Viljamovke, koja je već obrana i dala je oko 25 tona po hektaru, dok se za berbu ostalih zimskih sorti čeka da plod dostigne zrelost. Nastavljamo dalje priču, dakle nastavljamo priču o voćarstvu, svemu onome što nas čeka do kraja godine, sve ono što je, ajde da kažemo, zadesilo naše poljoprivrednike koji se bave ovom granom proizvodnje. Rekli smo, dakle, sa kakvim gubicima ste ove godine, kakvi su gubici bili prošle godine, konkretno što se tiče nekih predloga, ne bi li koliko toliko zaustavili sve ovo čemu ste govorili, koji su i kakvi su? Ko preživi pričat će, ali da bi preživeli, ono što mi nemamo sredstava za to, znači niti da nam daju kredite, niti ovako, ono što bi država treba da uradi, ako već organizuje zadrugi, ako već osniva, znači trebalo bi ako u Vojvodini, ne znam stvarno stanje u Srbiji, dole, južnije, ali u Vojvodini ako ima 45 opština, da se u svakoj opštini napravi po jedna hladnjača od 2000 tona, mi ne bi imali ovaj problem, Srbija ima malu proizvodnju. Znači, Srbija ništa nije iskoristila, 320-30.000 tona, 350, 300, 280, pa valjda i mi nešto jedemo jabuka. Znate kako kažu, jabuka na dan i doktor nije potreban. Znači, mene što najviše pogađa u cijeloj situaciji i to je što ćete da gubite i što ćete da propadnete sa vam, ali ono nedostatak patriotizma u bilo čemu, ne u onom negativnom smislu, nego u pozitivnom. Gde god sam bio, a mnogo zemalja sveta sam obišao, negde sam čak i živao. Kupujte domaće, je li tako? Tako je, znači, ali nije samo kupujte domaće, nego podstičemo. Tako je, dajte da uzmemo domaću šljivu, dajte domaću jabuku, dajte domaći beli luk. Pa samo pogledajte, iz celog sveta imamo, samo domaće nije dobro. Znači, to je prosto neverovatno. Znači, sve zemlje to rade. Sve zemlje to rade. Mi to treba ne da uvedemo, nego jednostavno tako da osjećamo. Ali mislim, da li smo za to spremni ili nismo spremni, ne znam, ali to je definitivno. Trebalo bi preraditi tu jabuku, trebalo bi u čips, trebalo bi u sokove, trebalo bi u rakiju na kraju krajeva. Na kraju krajeva to. Pričaju da prva klasa treba da bude tu. Pa pogledajte prodavnicama našim da li je prva klasa. Znači, to je sramota. Ako mi izvozimo ono bez tačkice, bez da je muva zapljuvala, što bi rekli naši stari, domo to se prodaje ovo. A kod nas imate prvu B klasu. Zašto mi da jedemo prvu B, a Rusi ili bilo ko drugi, sad sam na Ruse useo, ali bilo ko drugi, zašto da oni jedu takvu jabuku? Znači, neke stvari moraju da se stave kao prioriteti. Pravljanje hladnjača ne košta puno. 45 hladnjača u Vojvodini bi rešilo sve viškove u ovome. Zdrav zlatni bi bio smešten. Sada ni 30% zlatoga već mu ističe praktično i odnos skrobni test pokazuje da je trebao već da bude obran početkom meseca ovoga. Znači, nemate, već ste izgubili jedan deo. A situacija na terenu nije takva, ali tako nije skinuto, ali tako nije obran. 30% je samo skinuto. E ljudi, mi se svi čujemo manje više. Ljudi ne znaju šta da rade. I ako stave u hladnjaču, pravite velike troškove, vi niste mogli ni u aprilu, maju, niste mogli da izvučete te pare. Znači, koje ste, a troškovi se zidaju. Stalno je sve skuplje. Tako da, vrlo, vrlo, vrlo loša situacija. Vinogradarstvo? O, još loše. Još loše, jel' kako? Znači, pitajte me nešto lakše. Vinogradarstvo samo po sebi je pušteno niz vodu još davnih dana sa preko 100.000 hektara Srbija. Vinograda je danas, evo, gospodin Gulan je rekao, da smo neki 26, ja iskreno sumnjam da je to 26, trebalo bi pogledati u vinogradski registar, kad ih pitate, to su službenici državni, kad pitate, kaže, to je državna tajna, pa ja ne pitam ko spava s kim, nego pitam, znači, koliko ima hektara Srbije da bi mogo da se pohvalim, negde napolju u Americi, na primjer, da kažem, pa eto, Srbija mali smo, ali proizvodimo kvalitetno ili ovamo, ne, to je državna tajna.
Ok, to znači da ni tih 26.000 verovatno ne stoji, ali evo ja sad javno na televiziji kažem da od ove godine će imati još 15 hektara manje, jer ću ja izvaditi 15 hektara i ostavit ću jedan hektar samo vinograda. Znači ono što smo u februaru videli, zabeležili. Da, pa to će da to ostati, nasnimit ćete mi to iz emisije da bih imao, da bih se sećao, a eto da moj dvogodišnji sin ima, ostavit ću jedan hektar, čisto i mene želja da mine kao pravog Sremca, da ne budem baš potpuno bez, ali tu nema hleba. Znači, uništavanjem firmi kao što je Navip ili bilo koja druga firma koja mogla da amortizuje neverovatne količine za današnje pojmove grožđa i uvozom ili nelegalnom konkurencijom iz Makedonije ili bilo gde, znači mi smo uništili naše sve vinarije i privatne državne koje se podigle su se na stranom grožđu, sada ubrzano su podigli svoje vinograde i pričaju nama treba 700 grama po čokotu i vam, pa ko može da to izdrži? Znači da vi imate kilu grožđa 40 dinara i da rodi ne znam koliko, a morate da uložite mnogo. Znači tu je u odnosu na onaj gubitak, pa možda su egal, a možda je i gubici u vinogradarstvu su još veći. Znači, ako nekog interesuje, ja vam mogu precizne podatke govoriti, ali mislim da ne zamaram auditorijom, ali kažem vam, evo, svojim primerom, verovatno će poći mnogi ljudi u Neštinu. Neštin je nekada imao 400 ili 560 hektara. Sada ima 100, ali mislim da do godine već će imati 50, a one tamo godine još manje. Znači, neverovatno vinogorje, ko je bio tamo, zna kakva je to priroda, netaknuta, nema industrije, nema ničega, ali nema. Vi ne možete, i kad pričamo o tome da ostanu seljaci ili da se vrate, nema gde da se vrate. Znači, ono o čemu pričaju ljudi ovih dana, poljoprivrednici koji su domaćini bili, ne pričamo o ljudima koji se malo bave ili malo ne bave. Oni kažu, pa došlo je vreme da se zaposlimo i da radim za platu. Znači, ljudi koji imaju kompletnu mehanizaciju i sve. Tako da tu bi trebalo zapitati. To je kao ono kad su rekli, kad je knjaz Miloš pitao, kaže, kako ovi dole? Kaže, viču, kaže, steži. E, sad smo došli do toga da se ćuti, znači, nema. Nema više. Nema dalje. Znači, tačka posle koje nema ništa je pređena. Za sam kraj proizvodnje Baby Beefa, čuli smo od gospodina Gulana, dakle, šansa. Moje pesme, moji snovi. Znate taj film? Znači, pa evo vi sad meni odgovorite, ili bilo ko drugi ko sluša ovo. Ako kupite tele za 620-650 evra, a prodate za 750 evra, i treba da ga tovite, i da pojede gomilu hrane... Šest meseci minimalno. Pa recite mi, znači, svoj rad ne računate. 100 evra hrane. Dobro, rad poljoprivrednika nismo računali, već dugi niz godina. Da, nećemo ga ni računati. Ali eto, u tih 100 evra, šta može da jede to tele da bi bilo biv, da bi mi izvezli? Kako? Znači, mislim da je nemoguća misija. U ovoj konstelaciji odnosa i svega, to ne može. Jednostavno, zdrava logika je tu nemoćna. Šta? Znači, sad neka alhemija možda, eto, to ne znam, da li postoji, ali jedino alhemičari mogu da nam pomogu. Dobro, ostaje nam da nastavimo druženje, dakle da nastavimo da pričamo o poljoprivredi, o svemu onome što nas... Samo da pričamo o svemu onome što nas čeka. Nadam se ovaj ponovno druženje u februaru tamo u Neštinu, je li tako? Da ćemo čuti da je situacija... Na pozivu možete i ranije doći, čisto da pratite, ispratite radove koji će biti... Koji će biti u toku, je li tako? Hvala još jedno što ste bili gost, što ste odvojili vreme za Novosadsku televiziju, emisiju Lenija. Poštovani gledalci, bilo ovo još jedno izdanje emisije Lenija. Mi se vidimo ponovo za nedelju dana. Prijetno.